Na Međunarodni dan studenata 4. aprila akademik profesor dr. Grozdanka Gojkov održala je predavanje na temu profesionalizacija učiteljskog poziva kao uslov efikasnosti u obrazovanju. Ona je istakla da je važno da učitelj bude visoko profesionalan jer se to reflektuje na sve aspekte njegovog rada. Od njegove autobiografije i kompetentnosti zavise efekti obrazovanja, što potvrđuju evropske deklaracije i svetska istraživanja. Izrazite profesionalizacije, nema elitizma učiteljskog poziva. Podvlačim to elitizam jer smatram učiteljski poziv elitnim. To su nekako prvi koraci, to svi mi znamo, ali u današnjem vremenu ovih velikih burnih promjena, vremenu neizvesnosti, nesigurnosti u različitom smislu i različitim aspektima, mislim da i znamo šta se po tim podrazumeva, efekti obrazovanja se ističu na prvo mesto. Ja to u svim dokumentima Evrope pa i sveta, a i mi sledimo taj put. Nadležni sa fakulteta kažu da su vodili računa da pozovu najkompetentnije ljude koji mogu da govore o mestu i ulozi učitelja u savremenom društvu. Naučnom skupu prisustvovali su izlagači iz drugih zemalja koji su kolegama preneli svoja iskustva. Tema izlaganja dekanice Pedagoškog fakulteta bila je uloga književnih tekstova u nastavi. Danas je uloga učitelja možda malo marginalizovana i ova se tema sama nametnula. Mi smo svedoci, mi koji proizvodimo, da tako kažem, učitelje, svedoci smo da se nešto treba učiniti. Ako društvo ide napred, ako se razvija, ako dete ima drugačije interesovanje, naravno uloga učitelja je velika, treba da prati sve te trendove i trebalo bi da izmeni neke osnovne principe. Mislim da smo mi spremni za značajne promene, za jednu vrstu aktualizacije i problema učiteljstva i problema nastave kao takve. Svi radovi o kojima je bilo reči na skupu biće odštampani u zborniku radova zajedno sa radovima koji su saopšteni u prvom delu konferencije, a u skladu sa odlukom programskog odbora skupa i biće finansijski podržan od strane Ministarstva za prosvetu, nauku i tehnološki razvoj Republike Srbije.